kad sam prvi put došla ovde, ja nisam bila ni svesna da je meni pomoć potrebna. Prosto ja sam mislila da je to neki deo mene koji je možda pogrešio, kojem ne može niko pomoći. Jedno sam se osjećala nevažnom, nebitnom. Mislila sam da nikad iz svog problema neću izaći. Ja ću da budem iskrena zašto sam ovde. Imala sam jako puno problema na poslu. 3 mobinga. Pokušala sam suicid. Ja nisam mogla to da prepoznam sebe. Ja u životu sam znala samo da radim i da ćutim. Mogu da kažem da od svoje 5. godine do sada, dok ja nisam verovatno pukla. Šta znači kad neko pukne? Ja kad se meni to desilo, ja sam neprestano plakala. Ja tresla sam se, imala sam veliki problem. Imala sam čak i neku vrstu da sam krenula da se zanosim, da padem. Organizam mi se tresao, bila sam u nekom raspadnutom stanju otprilike. Mislila sam da će da mi se raspadne organizam. Znači, ovo nije kontrolni pregled, mi svakodnevno dolazimo ovde u grupu. Ja se inače lečim od 2002. godine od depresije. Kako znači, to izgleda, ta depresija kod vas? Svete kako izgleda? Kako? Tuga. Ogromna tuga. Ogromna tuga. Kod mene je to išlo dotle da sam poželjala da se ubijem. Nisam videla smisla, pa ste, imam 3 dece. Imam stabilan brak. Sa strane gledano imam sve. Ali jednostavno to je tako došlo, ta ogromna tuga. Odjedan ja put? Sam, ne, nije odjedan put. Ja sam imala operaciju materice, izvadili su mi sve. Pa valjda taj nagli klimaks, ne znam tačno šta je. Around me are familiar faces, worn out places. Svaki dan kroz ovu dnevnu bolnicu prođe 90 pacijenata. Mi imamo sve više i više pacijenata i imamo sve više potrebe za prijemom ljudi u dnevnu bolnicu. Vrlo često se javljaju ljudi koji nikada ranije nisu lečeni, kojima su ovo prve epizode pojave simptoma ili pojave bolesti. Sve češće se javljaju ljudi koji imaju depresivne elemente, koji se nalaze pod stresom ili koji ne umeju da izađu na kraj sa različitim frustrirajućim faktorima spoljašnje sredine. Mi se trudimo da maksimalno pomognemo svima koji dođu i da za svakog ponaosob nađemo individualan, poseban tretman koji toj osobi najviše odgovara. Drugim rečima, kada imaju neki problem, on može biti samo trenutni. I vi njega faktički samim tim kada dođe, kao da dođe u dom zdravlja, je li tako? Rešite. Ne rešavate uvek to lekom, možda rešavate običnim savetom. Rešavamo, zato sam rekla da postoje različiti načini i da se prilagođavamo. Rešavamo savetom, razgovorom, razumevanjem i naravno lekom. Iskreno ja nisam verovao da ću osetiti neku pomoć ovde. Ali na nagovor prijatelja nekih mojih koji su me nagovorili da bi trebao da dođem da porazgovaram sa nekim. Došao sam ovde i sad evo posle nekih meseca, dva, mislim da nisam pogrešio. A što ste osetili zbog čega ste došli? Šta je ono što su vaši prijatelji mislili da treba da dođete? Pa verovatno su videli nešto što ja nisam video, što nisam ja osetio. Ne znam, verovatno čovjek ne oseti to, ne može da vidi bolje vide ljudi sa strane. Kako objasniti ljudima u ovoj sredini da duševna bolest ne mora da bude neizlečiva? Šta učiniti da odlazak u dnevnu bolnicu ili u bolnicu Laza Lazarević nije odlazak u nepovrat? Vi znate da postoji to uverenje? Da, znam da to uverenje postoji,
Ali prvi korak jeste da dođu i da nas upoznaju. Mogu doći apsolutno bez uputa, bez najave, da porazgovaraju s nama, da vide kako mi radimo i da saslušaju šta možemo da im pružimo. A posle toga mogu da razmisle. Ja sam osetila veliku tenziju, uznemirenost, strah posle jednog nemilog događaja koji mi se dogodio. I ja sam posle toga osetila potrebu da moram nekome da se obratim. Kad sam se obratila doktoru u domu zdravlja, rekli su mi da to nije to ništa, ajde, mlada si, ja jesam tad bila mlada, 33-4 godine, da kažem. Ne razmišljaj o tome. Ja sam se postidela, iskreno rečeno. I dalje sam trpela. Šta ste trpeli? Pa taj strah, tenziju, nelagodnost, uznemirenost, knedla mi je bila u grlu, žarulac je samo, jednostavno strah da ne mogu da ostanem ni sama, ni u kući sama, ni na ulici, ni ništa, jer se desilo to što se desilo. Ja sam se posle 5-6 meseci ponovo obratila istom doktoru, dobila sam isti odgovor. Ja sam se totalno povukla. Ja sam tonula sve više i više. Bilo je sramota da se bilo gde više pojavi. Dok nisam totalno pala i klonula. Tad sam od moje doktorke opšte prakse dobila savet da dođem ovde. Ja sam ovde dobila ponovo, iako nisam, iskreno moram da kažem, nisam verovala, jer to je 23-24 godine trpljenja. Kad ne znate šta ćete sa sobom. Ne smete da izađete napolje, ne smete da idete na godišnji odmor. Ne smete da se krećete u društvu. Mislim, užas. Jedno osjećanje je strašno. I ja sam ovde dobila ponovo priliku da mogu normalno da živim. Ovo je tim sa kojim ja radim i tim koji pomaže da pružimo pomoć velikom broju pacijenata, odnosno ljudi koji imaju raznovrsne probleme. Problemi koje mi ovde saniramo su od običnih stresnih kriza, od neraspoloženja do najtežih bolesti. Lečenje u dnevnoj bolnici znači da je osoba kod kuće, da se ne izdvaja iz svoje prirodne sredine, da se ne izdvaja od svoje porodice, prijatelja, čak ni iz svoje radne sredine, da u toku prepodneva dolazi kod nas, ovde dobija vrlo raznovrstan tretman, ne samo, ne dobija samo lekove, ne radi samo o farmakologiji, znači dok su medikamenti osnova lečenja na odeljenju, kod nas su lekovi pomoćno sredstvo uz različitu i svakodnevnu psihoterapiju. Nagovor supruge najviše, koja je insistirala da potražim malo bolju, adekvatniju pomoć. Šta je primetila kod vas? Pa primetila je velike oscilacije u emocijama, bio sam mnogo uznemiren. Znači nisam jednostavno imao dobar kontakt sa celom porodicom. Je se nešto dogodilo? Ništa specijalno se nije dogodilo, nego jednostavno to je, kako da kažem, kupilo se godinama. Znači, jednostavno ja nisam na adekvatan način ovde sad kako sam došao. Znači, mnoge stvari su se promenile. Kod mene je počelo prvo sa psorijazom od 15. godine. Ali tada mi niko nije rekao, išla sam kod dermatologa, pa onda reumatolog, odnosno artritis. E i posle gubitka brata, kada mi je brat preminuo, ja sam se totalno pogubila, što bi rekli. I nisam znala gde ću i šta ću. Otišla sam u dom zdravlja. Doktorka rekla, proći će to, budite, trudite se, samo se trudite, bit će vam bolje, morate da nastavite da živite s tim. Ja sam u jednom momentu sam se, kao da sam se isključila. Znači, ja sam išla po sobi, samo sam po sobi se kretala i nisam znala i jednog dana šta da radim sa sobom. I komšinica mi je onda rekla, idi, molim te, otidi u Lazu Lazarević, tamo imaju odličnu
dnevnu bolnicu. Međutim, kako ona to izgovorila, meni je to još bilo, šta ću ja tamo? Pa nisam ja valjda luda da idem tamo i tako dalje. Međutim, moja ta prijateljica ista me je dovela ovde, bukvalno me je dovela. Od tada je moj život, ja ovde dolazim po svoje zdravlje. Najčešći problem je što lekari opšte prakse ne prepoznaju psihijatrijskog pacijenta. Nisu edukovani na pravi način i kada čovek nemušto pokuša da objasni u čemu je njegov problem, lekar opšte prakse nije edukovan da prepozna ko je za koji lek i svakako nije edukovan da te lekove da. Takođe nije edukovan ni u koju ustanovu da ga usmeri, a neki entitet psihijatrijski koji bi mi odmah prepoznali, jer smo videli 100 puta takvog, i znamo i šta da pitamo, i znamo i čime da lečimo, to lekari opšte prakse ne znaju i njima je potrebna edukacija. Ta bi edukacija mogla da se obavi na razne načine. Naša ustanova je spremna da edukuje kadar, ali eto, prosto do sada niko nije ni krenuo u tu neku sotu, bi bila socijalno-medicinska priča, edukacija širokih masa. Ja sam u dugom nizu godina pre dolaska ovde osjećao veliku potištenost i beznađe, što je bilo inicirano ratom 99. kada sam doživeo to kao veliku traumu. I dugo godina sam pokušavao sam da izađem na kraj sa tim, ali na kraju ključni period je bio kad sam se osetio nesposobnim za rad. I tad sam pokušao suicid, završio na odelenju Laze Lazarević, posle čega mi je preporučeno na sreću da krenem sa dolascima u dnevnu bolnicu i briga koju doživljavam ovde čini da se osjećam znatno manje potišten i da ne razmišljam više o suicidu. Šta vas je konkretno tada pogodilo, kažete rat? Šta konkretno? Konkretno sam ja osetio da u toj situaciji gubim kontrolu, da gubim snagu, da sam izgubio energiju i osetio sam kao da se nešto slomilo u meni. Ja sam, kažem, došla u ustanovu zbog straha od bolesti. Operisana sam od karcinoma dojke, još uvek sam pacijent na onkologiji. Javljam se redovno na kontrole, imala sam 2 operacije u roku od mesec dana, tako da najveći razlog zbog čega sam, to je taj strah. Krenula sam da se povlačim jako u sebe. Šta god da me zaboli, ja mislim na najgore da će meni, znate, jednostavno... Ali vi ste operisani, to je redu? Jesam, ali... Ali? Ne znam, jednostavno sam došla malo da... Što kažu, da poradim na sebi, da ojačam, da ne razmišljam. Znate, meni jako prija grupa ovde. Jako mi prija. Ja se ovde nalazim sa vama, ovde u dnevnoj bolnici, Laza Lazarević, gde dolaze pacijenti po terapiju. Ovde ja vidim ispred vas imena tih pacijenata i vidim već raspoređene lekove. To su lekovi zapravo koji su lekovi pod strogom kontrolom. Jeste. I oni dobijaju zapravo te lekove koji treba da reše njihova trenutna stanja. Tako je. Je tako? To je jedan vid medikamentozne terapije. Pored, znači, znate, u dnevnoj bolnici je i psihoterapija, grupna psihoterapija je jako bitna, a medikamentozna je sledeći vid terapije, pa je radna terapija i ostale terapije. Međutim, evo sad momentalno medikamentozna terapija je ona koju oni nose kući sa sobom, znači u svojim porodicama i regularno piju. Pre podne ujutro kad dođu, piju kod nas. Evo, to je sortirano po imenu, a kasnije u kesicama pakujemo i nose kući i uredno piju terapiju. Sestra, znači, od samog prijema, kroz grupne seanse i kroz ove sekcije, jer u dnevnoj bolnici postoji razne sekcije gde se potencira zdrav deo ličnosti da pacijenti iskažu svoje mogućnosti i sposobnosti. Pored, znači, medikamentozne i psihoterapije, socioterapije, zdravstvenog prosvećivanja koje sestra jednom nedeljno
radi sa svojim pacijentima u grupi, najčešće se tu priča o problemima vezanim za zdravlje. Teme za zdravstveno prosvećivanje su se unapred određene shodno zahtevima pacijenata iz grupe. Znači, pored toga, postoje, rekla sam, razne sekcije. Su sve oni radili. Pogledajte vi koja je to preciznost ovdje. Da, da. Pa krenu od svojih ideja otprilike i onda ove se drugi ove nadovezuju i onda nekako grupno krenu da rade jedno, ove na kraju to ispadne opet lepo. Ovo je neverovatna ideja. Jeste. Šta je to? To su držači za salvete. Za salvete, jel jeste, tako? Da. Neverovatna. Neverovatna. Pogledajte koliko je to maštovito. Tokom te terapije dok nešto rade, šta vam pričaju? Pa jednostavno pričamo o svemu. Sad kako nas momenat povede, njihovo raspoloženje, samo atmosfera u grupi. Pričamo baš o svemu. A ste vi svesni da dok vi pravite ovo sve sa njim, da vi zapravo njih lečite? Jel, ste vi svesni to? Donekle da, ali nekada se baš uživim tako da prosto i zaboravim ovaj gde sam zapravo. Nekako smo se stvarno isprijateljili i saživeli tu sa njima i sve što radimo nekako nadovezujemo se jedni na druge. Da li se ljudi sa kojima vi radite uopšte razlikuju od svih nas koji ne dolazimo u dnevnu bolnicu? Šta vi mislite? Ne, ne. Apsolutno ne. Jel tako? Pa mi negdje ovdje imamo i drugarski odnos sa njima, tako da generalno kad pogledate isto je ili pričali sa njima ovdje ili sa ljudima na ulici, mislim, nema neke velike razlike. Apsolutno se slažem. Pa ljudi prave razliku, znate? Da, da, nažalost da. I šta kažu? Da je neka otišao u... Da, on je automatski obeležen zato što se leči na psihijatriji, zato što je došao u dnevnu bolnicu, u Lazu ili... A onaj koji nije došao možda ima mnogo, mnogo veći problema i sam toga nije svestan. Da, mislim da njihova velika hrabrost, da oni koji dođu, u stvari da je to hrabrost, da dođu i da traže pomoć. I na kraju ispada to odlično, bar iz mog iskustva. Nekada i posle toga sretnete kad su ozdravili, da, jel da? Da, to je najlepše od svega. Kad sretnete ih na ulici, oni vas prepoznaju, uredno se jave, mislim, njih dosta tu prođe, ne možete se možda odmah setiti imena, ali ono što je najlepše, oni se sete, jave i kažu, jel se sećate ovog što smo radili, jel se sećate ovog, tako da su to stvarno divne stvari. Da, mnogi su čak neke tehnike i veštine ovdje naučili, pa su kasnije nastavili da se bave time, da proizvode nešto, da prodaju i na taj način da zarađuju. Volim da pevam zato što negde volim da se veselim, valjda. Ali prosto sam postala zatvorena prema svemu i osjećam da se sada ovde na ovim muzičkim grupama ponovo otvara. Dolazite svaki dan? Na sredom imamo probe, a inače sam trenutno u dnevnoj bolnici, tako da dolazim svaki dan. Je vam ovo na neki način vaša porodica, vaša kuća, vas oni bolje razumiju neko drugi oko vas? Pa imam utisak da mi je potrebno neko bekstvo od moje porodice u tom smislu kao što neko nađe društvo, tako sam ja pronašla dnevnu bolnicu i drugara u dnevnoj bolnici. Znači, jeste ventil svakako, ali isto tako i velika pomoć u tom nekom usmeravanju mene same. Znači, neke stvari kojih nisam bila u situaciji da naučim ili da spoznam, jednostavno su se ovde neke druge sfere otvorile. Pevate vam je lakše. Da. Mnogo nam je muzika lek za dušu.
A šta je to bilo vašoj duši da ste došli? Šta je to bilo unutra što vas je dovelo? Pa bilo je nešto što ja nisam razumeo u tom trenutku što mi se dešava sa, u odnosu s mene i okoline. Mislio sam da se sve oko mene, sva dešavanja odnose lično na mene. Da se emisije na televiziji odnose lično u meni. Da se ljudi na televiziji obraćaju lično meni. I onda sam se obratio moje lekarci opšte praksi i rekao je da bi ja trebao da dodam u Lazu. I ona rekla nema problema i sutra ujutru su ljudi došli na moj rođendan. I onda su me primili na odeljenje. I onda sam izašao posle toga, posle nekog određenog vremena, od tada sam u dnevnoj bio, onda sam je služio svojoj dnevnoj bolnici i posle dnevne bolnice sam nastavio da dolazim ovde na kontrole na 6 meseci. Jeste dogodilo nešto što vas je uznemirilo pa ste tako doživjeli? Jeste, ja sam shvatio da to što ja mislim da to nije realno, ali moje osjećanje da svi obraćaju meni je bilo jače od mog osjećaja da to nije realno. Jednostavno sam shvatio da mi se dešavaju stvari koje nisu realne. A da li danas mislite da ste više realni? Da, apsolutno. Apsolutno. A jeste zadržali negde svoj svet? Pa što se tiče muzike, jesam. Naročito zbog toga, da što se ja i ranije bavio muzikom, a sada se bavim još više nego što se bavio ranije. Više vežbam, svakog dana radim na sebi, mislim na pređenju moje muzike. Svaki dan se potrudim da budem bolji nego juče, da uradim nešto što nisam uradio juče. A ko odredi da ste mi dobri ili ne? To sam mi odredi? Ja se uvek sebe određen komparativno. Znači, kad je muzika u pitanju. Znači, gledam sebe u odnosu na drugom nekog. Da li mislite da ste prema sebi uvek bili jako strogi i tražili od sebe nešto što možda sami sebi niste mogli? Ja i dan danas imam ideal koji ne znam da li ću da ispunim kako bi ja želeo da zvučim i kako bi ja želeo da sviram. Kada jedna gruba reč ko vrata teška zatvorim, sve prolaze. Kada dan ko kamen tvrd sruši se sam neba na tvoj nežni dlan. I dok noć koje nema zvezda caruje, u samoći sa svih strana strah te obuzme. Šta mogu da kažem o sebi? Posle svega, ili da počnem od toga svejedno, mogao bi da kažem da sam osoba koja koja pokušava da nauči da voli ljude, koja još uči da voli ljude, koja još uči da voli život, i da je to odgovornost svih nas da bude bolje u stvari. Kada tuno jutro osvane u tvojim tužnim mislima, kada kiše jesenje zamagle ti pogled ispod prozora. Ja sam dr. Feđa Grozdanić i na specijalizaciji sam iz psihijatrije. I vi ste našli da je zapravo tajna lečenja u muzici. I šta ste primetili kod njih? Da oni tu faktički vraćaju svoj identitet? Vraćaju svoj identitet jer jedno od pravila, na primjer, te naše sekcije male je da svako bira pesmu koja se njemu dopada, koja njemu iz nekog razloga znači i onda ceo bend udruženim snagama vežba tu jednu pesmu. Tako da se vežba i taj moment zajedništva koji se stvara u okviru grupe gde svi vežbamo tu jednu pesmu, a s druge strane pojedinac dobija priliku da se kreativno izrazi, baš kroz tu neku pesmu koju je on iz nekog razloga odabrao. Šta mislite da će vam biti najteže u ovom poslu kojim hoćete da se bavite? Najteže je pomoći osobi koja ne želi da se pomogne. Kako to izgleda? Pa znate kako, ono što je u rukama psihijatra to je da mi u manjoj ili većoj meri vrlo efikasno možemo nekog da sprečimo da povredi sebe ili da povredi nekog drugog,
ali čovjek je odgovoran sam za sebe. Znači čovjek mora da odluči da želi da se promeni, da želi da promeni nešto, da želi da mu bude bolje i tek tada vi možete da mu pomognete. A jako je teško ponekad motivisati ili pak meni bar možda zato što sam mlad, prosto mi je nekako teško da prihvatim da ne mogu da nađem način da motivišem i opet možda to i nije moj posao. Nije moja stvar da motivišem nekoga da se promeni, ali postoji ta želja kad vidite da bi mogli da učinite nešto za nekoga, ali da on sam za sebe ne želi nešto da učini. To je ono što je meni najteže. Da ne boj se, s tobom neko je, Bože li ljubav ja ti da, deo svoga toplog zna. Nikad ne boj se, ljubav jača je, deca u nama znaju sve, pravi put u nove sne. Moramo da znamo da je mentalno zdravlje danas kod nas u jako teškoj situaciji. A ono što zaboravljamo, da nam je nacija onoliko uspešna, onoliko dobra, srećna i zdrava, koliko nam je narod mentalno zdrav. Da li mislite da smo mi kao nacija mentalno zdravi trenutno? Imamo puno potencijala da budemo zdravi.